je osobni cilj da u ovom trenutku kada smo postavili viši cilj, a to je ulazak u prvu ligu, posle razgovora sa čelnikom opštine i danim financijerom, kada smo postavili i jedan drugi cilj, a to je najzad formiranje nekakve omladinske pionirske škole i usavršavanje naših kadrova koji bi posle odlaska Milota mogli da budu naši ljudi, da oni nastave sa radom, da se oslonimo na sopstveni kadar i da počnemo da izbacujemo naše igrače. Iz tog razloga, posle razgovora sa čelnikom opštine, Vladanom Vasićem, analize ko bi mogao da bude taj stručnjak koji bi došao u Pirot i sve to zaokružio, upravni odbor se saglasio da pozovemo bivšeg igrača Radničkog iz Pirota, bivšeg selektora omladinske reprezentacije, trenera raznih klubova u prvoj saveznoj ligi i u inostranstvu, Milata Tomića. Milo je razmišljao dva dana i juče je saopštio da dolazi u Pirot i mi smo to prihvatili. Ostaju naše i njegove obaveze da ono što smo u opštini razgovarali i postavljali, da zajednički mi da pomognemo, a on sa svojim stručnim radom da uradi ono što želi smo svi, žele navijači, žele mi kao stručni štab, žele finansijeri, da najzad Radnički gurnemo iz te Srpske lige tamo gde je mesto, da stvorimo svoj kadar i da stvorimo svoj igrač. Ja sad mogu da dam reč Miletu, odnosno je ovim sportskom direktorom ako ima što. Ma ništa, predstavnik je rekao sve, ali kad sam već, da kažem, seo tu, da kažem da pozdravim i novinare svih medija, rekao bi da, evo, ovaj potez i ova posvećenost ove konferencije za novinare pokazuje, znači, da smo na pravom putu i s razmerno ambicijama koje smo mi najavili početkom ovog prvenstva, mislim da smo sad napokon i u tom stručnom delu, kažem, s razmerno ambicijama, doveli pravog čovjeka koji može odgovoriti svim tim nekim zahtjevima kluba i toliko, znači, želim sreću novom šefu u budućem radu. On je, lako će rekao, novi, ja bih rekao novi stari šef, i drago mi je sama atmosfera u gradu i, kažem, evo, ja posjećenost ovoj konferenciji pokazuje da je pravi čovjek došao na pravo mesto. Šef, izvolite. Ima skama što se kaže sad. Da, pre svega, želim svima vama da se zahvalim što ste došli u ovakvom broju. Znači, to je jedna odmah obaveza ne samo mene kao šefa ove struke koji će da radi ovde i koji će bude na čelu toga, nego svih onih sudionika koji se zovu i koji učestvuju u radu tog fudbalskog kluba. Sa pokušajem, naravno, da se taj Radnički iz Pirota naš vrati tamo gde je objektivno njemu i mesto. Sad ja, sa ovoliko iskustva, zaista sa ogromnim iskustvom koji je za mene, ja zaista ne mogu ništa da obećavam ono što kaže u tom delu rezultata. To bi bilo možda malo neumesno, ne možda nego sigurno, iz jednog razloga, a nije to demagoška priča, ja tim nisam video, znači ja sam na... Stvari su se jako brzo izdešavale i one su išle onako što kažu munjevito. Ja sam tu obavezu prihvatio, znači ne bežim od ničega, ali ono što mogu da obećam, to je zasigurno jedan pokušaj jednog kvalitetnog, ozbiljnog, odgovornog, profesionalnog, pokušaj profesionalnog rada u cilju stvaranja dobre ekipe, dobre atmosfere i naravno pravljenja dobrih takmičarskih rezultata, jer bez njih znamo da nema ništa. Ja to kao uvod, ako uvek na raspolaganju, mi ćemo naravno živeti i raditi ovde, uvek sam na raspolaganju i da se dogovaramo kako i šta i te konferencije i te druge stvari koje su vama potrebne kao ljudima koji informišete, stojim na raspolaganju da napravimo, bez vas nema dobre atmosfere, nešto što mi radimo ako se negde na televiziji, novinama, radiju ili bilo kojim medijima ne pojavi, to je isto kao da ne postoji ili kao da nije postojalo. Prema tome,
mislim da radimo nekakvu zajedničku priču, zajednički posao, pa u tom kontekstu imate mene na raspolaganju ovdje uvek kad je klub u pitanju i informatika oko svih nekih dešavanja. Evo, ja sam na raspolaganju. Hvala svima na poverenju, ljudima koji su uverovali da ja mogu ovaj posao da iznesem, da ne nabrajam nekog ili da ne zaboravim. Sve ćemo pokušati uraditi da to je napravimo kao krajnji produkt, da se zove dobar rezultat i dobra igra. Nekad i dobar rezultat nije dovoljan. Mora se igra malo i atraktivno, malo i tako, ali dobro. Da, ma dobro, trener, svaki trener mora bude svestan svoje uloge. Prema tome, meni je potpuno sve jasno i bilo koja vrsta takmičenja, ako nema obaveza i onda nema smisao. Kad nema tog adrenalina, kad nema takmičarskog zahteva, ni fudbal kao igra, ni sport definitivno kao takav ne bi bili interesantni. Ja sam prihvatio to, niko me nije nagovarao, znači razgovarao sa ljudima iz razloga što čini mi se znam ovu fudbalsku sredinu, imam i sve u životu što sam radio, napravio sam, fudbal mi je dao. Bio sam fudbaler, pa sam bio trener i danas sam još uvijek trener i taj fudbal mi je omogućio da živim tako kako živim ja i moja porodica. Imam obavezu na neki način sad polako i neke stvari možda i da vraćam, jel? Mnogi su me, kad sam u Beogradu, sad kad sam dolazio ovamo, pa prijatelji saznaju neki iz novina, nekima se nisam javio, nisam stigao se javio. Mnogi su možda začuđeni što dolaskom, jer je Radnički u jako niskom rangu takmičenja objektivno. Meni to ništa ne znači, ja kažem, pokušaj da ajde da vratimo, da ja vratim neki deo fudbalu. Znači imamo obavezu i odgovornost i naravno da ćemo sve uraditi i pokušati da napravimo ono što je najbolje, ono što se očekuje od svih nas. Ja volim kad ima izazova, kad je mrtvo more, da danas nikog nije bilo ovdje, onda bi to znak bio da zaista nešto nije u redu i da nema interesa za sport, odnosno za fudbal u gradu. Ovako me to raduje i obavezuje, sigurno obavezuje. Da moram da radim ozbiljno, odgovorno, profesionalno, nisam došao ovdje da se prošetam kroz ovaj grad, nego da probam da s ovim ljudima, sa svima vama zajedno napravimo opet dobre rezultate. Zasigurno su ljudi, pretpostavljam da ja ne mogu da pričam, ja mnogo ljudi ovdje znam. Iz tog jednog razloga znam da je ovo fudbalska sredina, znam mnogo ljudi koji su u klubu i oko kluba. Iz tog jednog razloga sam i prihvatio sve ove obaveze, znam da je ovo jedan sportski grad. Nadam se da ne grešim, da ne kažem da je bio sportski grad, nego da je uvijek sportski grad i da vapi za dobrim rezultatom. Ja očekujem, ne samo ja, znači da odigram ono što treba, nego svak... Vi niste čudotvorac. Naravno, ja to želim da kažem. Pre svega, ovdje mora da postoji i život me je naučio da bez tog timskog rada nema dobrih i kvalitetnih rezultata. Svako treba da odigra svoju rolu kad je Radnički pirotski u pitanju, da bi došli do onog krajnjeg rezultata kojeg svi, ajde, i ljubitelji fudbala i svi mi ovdje koji smo zajedno danas ovdje na ovoj konferenciji to i očekujemo. Ja se nadam da će to tako biti. A najbliži saradnici? Pa to, ja ću polako da vidimo to, da ne žurim, da ne, ništa ne bude ishitreno, što kažu, Arap ima jedan strašan izraz, kod njih sam mnogo onako stvari naučio, bad bukra, to znači sutra, možda preko sutra, znate, oni, zašto, to je njihov neki aksiom koji ih je, nemojte da ishitreno ne povučem ja neki potez nepoznavajući prilike dovoljno dobro, želim da sedim ovdje zajedno, da vidimo to sve, da razmotrimo, pa da probamo da donesemo neku dobru U tom kontekstu, pošto šef je već rekao u prvom obraćanju, sve se izdešavalo na brzinu. Tako da mi imamo, pored ovog osnovnog cilja, što smo rekli, znači da Radnički ne samo prvi tim, nego Milet će verovatno da odigra i ključnu ulogu u stručnom radu celih selekcija i kompletnog pogona Radničkog,
I u tom smislu, pošto se sve na brzinu, mi ćemo u najskorije vreme sa šefom dogovoriti, to jest bit ćemo ponuđeno od strane naših ljudi, trenera iz kluba, a normalno poslednju reč imati šef, tako da, eto, to je razlog, samo je se sve stvarno desilo u dva dana. Onda kao kad mi kažete da imamo teš putem iz Brutežito, onda će dođe da se smije na potem, isto u jednom kutu. Nepoceljujući, zaista ja nisam čovjek koji cijenim bilo koga i bilo šta. I plašim se kao, što kažu, jako sam, život me naučio da budem obazriv i da dajem, kako godine idu, da budem onako umereni, možda kada sam bio mlađi i bilo to eksplozivnije i tako dalje, ali ovo govorim u kontekstu jedne tradicije. Zašto? Zato što svako ko obuče ovaj dres mora da zna šta je to, koja je to težina ovog dresa, ovog grba, koji su to ljudi i kakav se to fudbal u ovom gradu igrao. Ne podcenjujući nijednog trenutka, možda su oni ovog trenutka ispred u kvalitetu nekakvom, to ne znam, ali zasigurno od tih momaka imaćemo ta dva treninga, eto, moj pokušaj će biti u ta dva treninga da probamo da dobijemo utakmicu. To ne znači da će ona tako i završiti, ali sve ambicije mora da budu usmerene u tome da ta utakmica se ide tamo, da se igra i da se razmišlja pozitivno, na pozitivan način da bi se ona dobila. Kad razmišljate negativno, onda ne možete ni iz toga dobro ni da izbacite povuk. I dobar rezultat. On mora, zašto su veliki klubovi, veliki klubovi? Pa zato što imaju obavezu stalno da pobeđuju. A ako ćete budete prvi, on takmičen, onda nije dovoljno da se živi na pobedi, odirate jednu dobru utakmicu, pa ste zadovoljni, šetate se i šepurite kao, što kažu, po gradu, onda je lepo sve, onda je svima lepo, ali treba u kontinuitetu pobeđivati, to je najvažnije. Ne jednu, nego 5-6 utakmica, pa onda daš možda sebi mogućnost neku da... Jednu ne rešim. Možda, ali dobro, svako traži danas da se pobeđuje, to više nema, i ovi mali klubovi, to je lepo fudbal.